a na vašaru svašta. Prva, druga i treća. Na prvu domajca stavi ravno. Prva služi. Krompir za čiste domaćin i domajce. Domajca može napisati krompir, da razgovara, da peva pesmu i da se svađa služa ko plati nje donosi. Molim vas, ako je muž donao platu, evo sam ga čeka. Srce moje, donosi mi celu platu, dobit će salatu od srca, molim vas. Ako je muž našo neku puštenicu, udovicu, tita noću, mi je zaslužio za ovako lepu salatu. Krompir za prženje, salata za pijanice koji tita noć. Molim vas, patim sve banke koma, složite se, domaći nisi domaći. Mala para, a veliko zadovoljstvo. Lagana praktična primjena noža, lagano korišćenje. I za kupus, i za krompir, i za krastavac, za dekoracije, aranžiranje, dekoriranje, serviranje, garniranje. Lagano i brzo, praktično i jednostavno. I za kupus, i za krompir, i za krastavac, za dekoracije, aranžiranje, dekoriranje. Slobodno priđite, pogledajte, zastanite da vidite o čemu se radi. Može baš. Jedna evo, test vožnja. Za gospođu, pošto je gospođa platila i sad će ja da prođem. Da, da, priđi, pogledaj da vidiš šta je prava alatka. Prava.